U ove hladne zimske dane prijaće vam ovaj gulaš, vidjet ćete, to je vinski gulaš sa krompirom. Pokušajte da ga napravite i bit ćete veoma zadovoljni ručkom. Divan je stvarno. Za ovaj gulaš bit će nam potrebno pola kilograma mesa, svinjskog, junećeg. Ako ne jede meso, može koristiti pečurke. Treba nam 3-4 krompira, 2 glavice luka ako su veće, ako ne 4 manje, 1 čaša soka od paradajza, 2 decilitra vina, možete koristiti i crno vino. Ja sam koristila belo, peršun, tucanu papriku, so, suvi začin, biber, 2 kašike brašna, naravno ulje ili mast i voda po potrebi. U jednu šerpu sipat ćemo ulja da pokrije dno ili 1 puna kašika masti. Na zagrejano ulje stavit ćemo meso na srednju temperaturu i uključeno nigla. Lagano mešajte i meso treba da izgubi crvene boje. Mešajte ga polako, ne sme da vam zagori i lagano neka se prži, znači srednja temperatura. Za to vreme ćemo da očistimo luk i da ga iseckamo sitno na kockice. Luk je koristan za gulaš zato što daje gušću strukturu jelu. Nije vam potrebno puno zaprške. On će da se u ovom loncu otopi. Znači dobit će kašastu strukturu. Ja ga seckam što sitnije mogu i on će lepo da se sjedini sa mesom. Meso povremeno promešajte dok seckate luk da vam ne zagori. Iseckan luk stavljamo preko mesa. Za sada u šerpi nema vode. Meso je samo pustilo svoju vodu. Evo, luka sam sve iseckala i sada će da stavimo sav luk tu, u šerpu, lepo će da promešamo. Ako vam je jaka ringla, malo smanjite jer luk ne sme da zagori, gulaš će biti gorak. Ja kad sve ovo lepo sjedinim i promešam, uvek sipam malo vode. Malo vode, znači evo vidimo. Sad ćemo da ga poklopimo i to će da se dinsta. Uz povremeno mešanje na tišoj vatri. Evo vidite kako se luk već polako topi. Meso veoma pušta vodu, tako da vi pogledajte, povremeno dolijte vodu ako je potrebno. Čim primetite da nema, sipajte. Posle nekih pola sata meso ne sme da nam se raspadne. Kad je meso polukuvano, a luk se raskuvao, dodat ćemo 1 kašiku suvog začina, 1 kašičicu soli, kasnije ćete da proverite da li je potrebno da još dodate. Znači dodat ćete so po vašem ukusu. Promešajte so i začine sa mesom i lukom. Stavljamo brašno. Ja sam stavila 2 ravne kašike, zavisno od količine i koliko vam je šerpa. Lepo promešajte, vidite kako se zgušnjava, tako i treba da bude. Sad ćemo dodati tucanu papriku, ja sam stavila ljutu jer veoma volim da mi gulaš bude ljutkast. Vi možete i slatku, ako ne jedete ljutu.
Pustite sada da ovako jelo sa brašnom i tucanom paprikom pusti nekoliko ključa. Osetit ćete divan miris crvene paprike. Ali ne sme da zagori. Znači, dodat ćemo suvi peršun, nisam imala svež, ja peršun uvek dodam malo ranije jer i on treba da se skuva. Dodajemo 1 čašu paradajza, ja imam svoj domaći paradajz iz flaše, možete koristiti iz konzerve paradajz pelat, možete da koristite i paradajz pire, onda stavite samo 1 punu kašiku. Ako koristite pire od paradajza i sad ćemo da sipamo vino. Vino sadrži alkohol, ali naravno isparit će u toku kuvanja. Jelo promešajte i pazite, sad kad ste stavili brašno, alevu papriku i ove začine, gulaš ima osobinu da hoće da zagori. Znači, kontrolišite ga, nemojte jaku vatru, na tišoj vatri ga neprestano, ne baš neprestano, ali povremeno mešajte pod dnu. Nemojte jaku vatru, neka se on lepo krčka sada. Kad se više ne lepi za dno, kad je počeo lepo da se kuva i da vri, sve je na tihoj vatri, znači ne baš na najtišoj, ali na tihoj, onda dodajemo očišćen uljušten krompir. Ja sam koristila beli krompir jer je on lepši za kuvanje. Možete i roze, crveni, koji volite. Evo ja kako ga sečem na 8 delova, nije bio mnogo krupan, sve zavisi od toga koliko je krupan krompir. Lepo ga narežite, ponovo lepo promešajte jelo i sada će ono da se kuva još malo, da vri na srednjoj temperaturi dok se krompir ne skuva. Meso je već pri kraju, vidite već ima gustu strukturu ovaj naš gulaš. Sipamo još malo vode. U gulaš ide biber, koji mu veoma daje lep ukus i blagu ljutinu. Kad stavljate krompir, tad stavljate i biber. Lepo poklopite, jelo će biti izvanredno. Ja sam procenila da treba još malo vode, nemojte nikad sipati odjednom puno vode. Gledajte, jer jelo ne sme da bude baš i suviše retko. Mora da ima neku svoju gustinu. Poklopite ga i neka krčka dok se krompir ne ukuva. Evo, naš gulaš je gotov. Jelo posle kuvanja svako najbolje je da malo, što se ono kaže, odmori. Znači da sve u jelu se sjedine sastojci lepo i bit će puno ukusnije. Znači sad ne jedite ga odmah kad je vrelo, nego ga samo probajte da vidite da li je dovoljno slan. Meni je odlično i nisam dodavala više soli. Sada ću da ga poklopim i neka stoji jedno 15-20 minuta, može i pola sata pre služenja. Pripremila sam salatu od kiselog kupusa, površinu gulaša obavezno izmešajte da se skloni ona masnoća koja je isplivala. Prženje mesa pa dodavanje luka dovodi do toga da vam ne pliva ulje po površini. Ako prvo pržite luk, sve će to da ispliva na površinu posle kuvanja jela. Mnogo je bolje ovako. Ja vam tako predlažem. Evo ga, naš gulaš divan je. Ja pre ručka uvek popijem pola rakijice.
to daje apetit i opušta malokrvne sudove. Evo, probala sam, stvarno je preukusan. Uz njega lepo ide salata od kiselog kupusa, malo sira, peperoni i domaći hleb. Napravite sebi, potrudite se malo i uživajte. Hvala vam puno što pratite moj kanal, što mi lajkujete, što mi pišete komentare. Pogledajte ovaj gulaš, pa to je stvarno raj. Prijetno i uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.